Pozdrav svima, kao i obično u običajnom terminu. Nedeljom se vidimo, čujemo. Evo danas razmišljam ceo dan o čemu bi mogli da razgovaramo danas i prosto misli mi se roje u glavi onako i napravio sam potpuno jednu zbrku u glavi oko toga o čemu bi mogli da pričamo. Prosto prvo ne mogu da se odvojim od ovog posljednjeg događaja koji se desio na severu Kosova, od ovog posljednjeg upada tih terorista na našu teritoriju. Jednostavno, kako da vam kažem, ovo je jedan od onih incidenata kada je već ono pucano bojevom municijom, to već podrazumeva neki ograničeni oružani sukob. Znate kako, poznajući situaciju tamo, ja ne sumnjam uopšte da će u nekom trenutku da dođe do nekog kuršlusa i da će ti momci tamo koji su izuzetno sposobni, a i dobro naoruženi, da uzvrate. Onda zaista Vučić će morati da vidi šta će. Jer ovo što je pričao, to su do sada samo prazne priče. Znate, to se sve svodi na ono, ja ću da vas branim svaki put kad se nešto dogodi, ja ću da vas branim. A mislim, ljudi su već došli u fazu da kažu, pa nemoj, molim te više da nas braniš, to nas više braniš, mi više nastrada smo je. Elem, samo jedan detalj, pošto je mnogo toga već rečeno zadnjih dana, samo jedan detalj bi pomenuo. Znači, kada je počela cela ta kriza, ne ova, izvinjam se, ona prethodna kriza kad je bila onako u svom najjačoj fazi, najžešćoj fazi kad je bila, Vučića su na razgovor pozvali Chen Bo, ambasadorka Kine, i Aleksandar Bocan-Harčenko, ambasador Rusije u Beogradu. Taj dan je ova Brnabićka izjavila kako je on dobio grip, pa zbog toga se odlaže do dalje taj sastanak, ali mu to nije smetalo, se sutradan već nađe sa Ursulom von der Leyen. Tako da je vrlo jasno da je on hteo da izbegne taj susret, jer pretpostavljam da je imao neke informacije da će od njega se tražiti da reaguje onako kako on ne želi i da je jednostavno onako pokušao na najkulturniji mogući način to da zaobiđe, ali da vam kažem, ni Rusi ni Kinezi nisu glupi. Njima je jasno šta je on hteo i oni su jednostavno popili onako u najprostijem žargonu, da kažem, popili korpu od Vučića. Znači, takva jedna stvar ne sme da se dogodi jednom takvom državom koji sebe doživljava kao jednog velikog državnika. Znači, on je mogao da ode na razgovor sa njima i da kaže, vidite ljudi, ja to neću, što mi vi nudite, bez obzira na svu podršku, hvala vam lepo i tako dalje, ali na taj način se izvući. To je po meni ovako prilično i ljudski, a da ne kažem diplomatski, nekorektno. I sad ne bi više o tome zaista, jer jasno je ko dan da on nikada ništa neće uraditi po tom pitanju. Prošli put sam rekao, bilo bi lepo malo nadletati taj tamo Jarinje, Brnjak i tako dalje sa onim što sad imamo od te tehnike koja je ozbiljna u vazduhu, što jeste i urađeno. Ali ovaj put već trebalo dejstvovati. Znači, ovaj put je već trebalo uraditi nešto. Znači, spržiti to jedno oklopno vozilo. Znači, jedan čovjek je pogođen, ranjen je. Je li potvrđena ta vest? Jeste. Odreaguj. Uradi to safari vozilo, kako ga on naziva. Nek sprži to jedno vozilo. Da vidimo šta će biti. Šta bi se desilo? Ništa se ne bi desilo. Samo bi sljedeći put, pre nego što krenu, dobro razmislili da li bi krenuli. Ovako, pitanje je dana kad će ponovo to uraditi. Tako da, mislim da nema svrhe dalje da pričamo o tome, to je stvar koja je za mene prilično onako jadna i žao mi je strašno tih ljudi tamo i svoje vremenu, u vreme onih barikada, još da sećate se 2009-10. godina, otprilike to je bilo u tom periodu negde, bio sam vrlo prisutan tamo i poznajem situaciju dosta dobro. Doduše, izgubio sam sve te neke kontakte, tako da sada više možda i nemam te informacije iz prve ruke šta se događa i kako se događa, ali u suštini mogu vam reći da jednostavno to je neka stvar koja je već po meni završena i sad se samo čeka prilika da se to što je negde rešeno i dogovoreno negde u Briselu ili ko zna gde,
da se to finalizuje. Drugu stvar sam jednu hteo danas da porazgovaramo, a to je ova nadolazeća ekonomska kriza. Znate, to nije ništa slučajno. Vidite da se svuda u svetu događa problemi sa energentima, problemi sa snabdevanje hranom, onda vidite neki nekontrolisani požari se javljaju, pa se svašta nešto događa onako vrlo čudno. I opet jedna vest koja promiče pored svega toga, kao i ono letos kad sam pomenuo, znate, sve tu nešto se događa, ovo ono, ali niko nije onda registrovao da su Koreanci pokrenuli fuzionu baklju. Znači, ta kontrolisana nuklearna reakcija, fuzija, ona koja do sada, uslovno rečeno, do sada nije bila moguća, već termonuklearna reakcija i ta fuziona reakcija je bila moguća samo u sklopu nuklearne eksplozije, znači u sklopu te neke hidrogenske bombe, kako je zovu, ali kontrolisana nije mogla da se odvija i zato što jednostavno su potrebne jako visoke temperature da bi se to postiglo. Znači, Koreanci su letos negde to uradili i evo sad isto tako neprimetno proleće vest kako su i Kinezi upalili svoju fuzionu baklju i kako su održavali tu plazmu na temperaturi od 120 miliona stepeni preko 100 sekundi. Rećete 100 sekundi, šta je to? 100 sekundi je mnogo u ovom trenutku. Znate, kad je ta tehnologija u povoju, još mislim praktično u povoju, teorijski, onda sam još pominjao, sad ću ponovo pomenuti, teorijski je sve to negde odradio naš Bogdan Maglić, koji je živeo i radio u Americi i koji je radio istraživanja sa fuzijom i koji je bukvalno napravio i projekat neke prve fuzione elektrane koja je trebala se nalazi u visokoj orbiti negde oko zemlje da se da li kruži ili da će bi bila geostacionarna, pre će biti da bi bila geostacionarna i da se bežično ta energija onda šalje dole na zemlju. To je put ka, tako reći, besplatnoj energiji. Znate, ta fuziona baklja kad bi profunkcionisala bilo gde, a ja cenim da bi to moralo da bude negde onako duboko pod zemljom i da bi ta energija kad bi se iskoristila, ona bi mogla da napaja, kako da kažem, zameni stotine i hiljade elektrana, termonuklearnih, ovih nuklearnih klasičnih i ovih termoelektrana i gasnih i na ugalj, mazut, već šta se sve loži, hidroelektrane i tako dalje. Tako da bismo mi imali upravo rešen problem onoga za što oni tvrde da izaziva globalno otopljenje. Znači, ako ne bi bilo svog tog sagorevanja, ako bi to ostalo negde po strani, ako bi te sve elektrane postale bespredmetne, bespotrebne i tako dalje, onda više oni ne bi mogli da pričaju priču kako eto, ugljen dioksid pravi, ne znam, efekat staklene bašte, onda više ne bi mogli da nam lete avioni iznad glava pod izgovorom da oni u stvari zaklanjaju sunce sa tim svojim tragovima, pa tako hlade površinu zemlje i tako dalje i tako dalje. Vi sada vidite, u ovom trenutku, vidite da je to što oni sipaju iz tih aviona u stvari nešto što nema veze nikakve sa globalnim otopljenjem, nego vidite i sami posledice po ovim COVID bolnicama. Znači, mi sad definitivno znamo da oni nas sa tim chemtrailsima truju. I tu više nema razgovora. Znači, na koje sve još načine oni to rade, to otprilike možemo znati, ne možemo znati, ali definitivno i sigurno je da primenjuju ovo kao jedan od načina za zaražavanje, mada tu nema nikakve zaraze, naroda koji sada, eto, se tako pati po tim bolnicama koje više meni deluju kao koncentracioni logori nego kao neko mesto gde čovjek treba da se izleči. I koja je vrlo aktuelna u ovom trenutku, a to je, vidimo i sami, da velike svetske valute se poprilično klimaju, da je inflacija u mnogim zemljama prevazišla planirane one zacrtane nivoe i da je neizvesno šta će se sve dešavati do kraja godine, jer
neki konačni rasplet po pitanju svega toga, a mi znamo da se odavno priča o tom globalnom resetu i ukidanju valuta i jednoj svetskoj valuti i tako dalje. To će verovatno biti glavna tema razgovora u januaru u Davosu. A ono što ja, čega se ja bojim da će se, da će do nekakvog raspleta doći pre tog vremena, jer se stvari strahovito brzo odvijaju, strahovito se brzo dešavaju, novac sve više gubi smisao. A kada to kažem, ja upravo mislim na one ljude koji su kreatori novca, oni koji ga emituju. Znači, novac je u stvari izgubio svoj smisao još 1913. godine. Znači, onog trenutka kad je Woodrow Wilson kao predsjednik Amerike potpisao taj ukaz o federalnim rezervama i predao Nacionalnu banku u ruke tih 12 bankarskih porodica američkih, on je time zapečatio sudbinu novca takvog kakav je, kakvog mi čak i danas još uvek znamo, i taj novac je postao potpuno bezvredan. Čak i u tom momentu, dok je on još imao nekakvu zlatnu podlogu i tako dalje, on više nije bio to što je bio pre toga. Onda su počele, znači, došao je neposredno posle toga Prvi svetski rat, naravno da su i oni iskoristili celu tu gužvu da pred rat naprave taj haos, da njemu poture to negde oko Božića 1913. godine da to potpiše. Taj dogovor je naravno napravljen nekih godinu i nešto ranije. Znači, ti su se bankari skupili na nekom ostrvu koje se zove Jekyll Island, gde su većali o tome kako bi to trebalo da izgleda, napravili ono, osmislili projekat, i onda su jednostavno glasanjem izglasali da će oni to odraditi. Onda su dobili jednu logističku podršku jaku iz Londona, došao je izvesni pukovnik House koji je bio postavljen za savjetnika Wilsonu i koji je sve vreme vršio pritisak na njega da treba da prihvati tu kombinaciju i da je to jedina moguća kombinacija iz koje Amerika može da izađe kao veliki pobednik. Što, pazite, u neku ruku jeste dovelo do toga iz razloga što Amerika nije bila svetska sila do Prvog svetskog rata. Ona je postala tek posle toga nekakva sila, jer je bila u prednosti, jer je bila zemlja na čijoj teritoriji se nije ratovalo. Njena privreda, ekonomija, sve je ostalo očuvano. Znate, sa nekim minimalnim žrtvama koje su oni imali u tom ratu, oni su se izvukli, provukli, kako te to već nazovem, i izašli su kao pobednici iz tog rata, a pobednici na više polja, shvatate. Bez obzira na krizu koja je posle veštački izazvana zbog drugih razloga, ali da ne zalazim previše duboko u tu priču, hoću sad samo da apsolviram ovaj deo priče o novcu. Znači, posle toga, kad su prošao i drugi svetski rat, pa onda ceo taj Maršalov plan i ostale stvari, oni su počeli sa akvizicijom nacionalnih banaka po svetu. Pa su tamo prvo u zemljama saveznicima uspeli da pokupuju te nacionalne banke, odnosno da ih stave na određeni način pod kontrolu i da imaju jednostavno uvid u emisiju novca u celom svetu. Znači, ovde gde se vode u zadnjih 50. godina ratovi, u tim zemljama, možete sa sigurnošću da znate da u tim zemljama oni nisu prošli sa tom svojom agendom, sa tim svojim konceptom. Znamo svi i za Iran, znamo i za Libiju, znamo i za sve te zemlje koje su eto tako nastradale kako su, jesu ili nisu nastradale. Iran je jaka zemlja da bi se igrali sa njom, ali definitivno u Iranu nisu prošli, u Iraku su završili posao, kao što vidite. Znači, svuda gde su oni na ovaj ili onaj način mogli, oni su posao odradili. Tako da, praktično danas ceo svet je jedna monetarna unija. Ja volim jako često da ljude upućujem na jedan film koji je snimljen 76. godine. On se zove TV mreža ili Network. Pogledajte taj film i sagledajte ga sa aspekta ovih današnjih događaja. Znate, tamo se u jednom trenutku pojavljuje jedan od tih moćnika, bankara, koji je investitora velikih američkih, koji prosto se drži predavanje tom voditelju koji je počeo toliko da bude, koji je postao toliko popularan da je narod počeo da veruje u njega više nego u Boga. Znate, i on njemu kaže,
ne postoje marke, ne postoje funte, šekeli, rublje. Ne postoji samo jedan jedinstveni dominion biznisa. Znači, postoje AT&T, DuPont, Dow Chemical i ostale kompanije, to su nacije današnjice. Znači, nema Amerike, nema demokratije, samo postoji to. Jedan međunarodni dominion dolara. Jer dolar je ta čarobna moneta, ta čarobna novčanica koja sve kupuje. Koja sve završava u ovom svetu. Koja pravi ratove, završava ratove, obara vlade, ubija predsednike, premijere i tako dalje. Znači sve se događa samo i jedino oko dolara. Sve druge valute su nebitne, verujte mi. E, sad je taj dolar počeo strahovito da pada, da devalvira. Zašto? Upravo zbog sistema kako je napravljen taj njihov sistem federalnih rezervi. Znači, on funkcioniše po principu piramidalne šeme. Samo što je ta piramidalna šema imala ogromno tržište celog sveta. I oni su mogli da kažu ovako. Znači, tih 12 emisionih banaka u Americi. Mi ćemo odštampati sada, gospodine predsedniče, za vas 100 milijardi dolara. I mi vam ih predajemo. Vi ćete sa tim napraviti to i to, oborit ćete ovu vladu, tamo ćete pokrenuti rat, ovde ćete pokrenuti to, tako dalje, tamo dalje. I vi ste nama dužni, da bi mi vama dali novih 100 milijardi dolara, da nam od ovih vratite 10 milijardi dolara. Ali ne trebaju nama više dolari. Jer mi ih štampamo. Zašto će nama dolari? Vi ćete nama to odraditi. Vi ćete to nama dati neku robu ili ćete nam dati neku uslugu, uslugu tipa rata tu, ubistva ovoga ili onoga i tako dalje. Nešto će CIA da odradi, nešto će ovo, ono. Znači, oni su uzimali neke realne vrednosti za običan papir koji su štampali. Eto, na tome počiva ceo sistem. Ali su se sad malo zabrojali, pa su malo previše počeli da štampaju. I sada, kada mnoge zemlje u svetu više odustaju od dolara kao obračunskog sredstva, kao obračunske monete, oni više dižu ruke od toga i ne znaju dalje šta će. Oni su se zakucali u zid i oni moraju da naprave sad taj reset da bi jednostavno ponovo vratili Ameriku, bar za neko vreme, na noge. Znači, odavno se priča da postoji rezervna valuta, da se šta naštampan već postoji taj Amero koji bi trebao da zameni dolar i koji bi trebao u suštini da ne samo da zameni dolar u Americi, nego bi to postala jedinstvena valuta za Severnu Ameriku. Znači, od Meksika pa sve severno gore, Sjedinjene Američke Države, Kanada, svi bi koristili u toj monetarnoj uniji taj Amero. Znači, kao što postoji Evropska unija, tako bi se i ovo negde otprilike spojilo na neki način. Njihove privrede bi se sastavile i tako dalje. Meksiko je zemlja ogromnih potencijala. Kanada je zemlja ogromnih resursa, znate. Tako da bi Amerika nadoknadila sve ono što joj nedostaje u ovom trenutku i onda bi krenuli ponovo sve iz početka. Tako se bar oni nadaju. Ali ja se negde razmišljam da su oni ipak predaleko otišli, da oni više ne mogu tu ništa pametno da učine u ovom trenutku i da oni jednostavno traže način kako da izađu iz svega ovoga. E, otud nam se događa ovo što nam se događa. Znate, otud su svi ovi pritisci, otud je sve ovo. Znači, sad se vraćamo opet, setite se TV mreže filma, kada on kaže there is no democracy. Znači, nema demokratije. Evo, vidite i sami sada u svojoj zemlji, svaku u svojoj zemlji vidi da nema demokratije. Ne postoji to, ljudi. Sutra će nam uvesti Green Pass ili kako ga već zovu QR kod ili to. Znači, nećete moći ovde, prvo nećete moći u kafane, pa onda, ne znam, prodavnice koje prodaju tehničku robu ili tako to. A onda posle na kraju, kao što u Nemačkoj već u jednoj pokrajini imate, da ne možete više ni da hranu da kupite ako nemate to. Znači, pritisci se vrše na sve načine. Oni hoće da izazovu haos i to je vrlo evidentno. Sad, kako to funkcioniše? Vidite, novac kao novac, on, kao što smo rekli, pazite, on je nebitan za one kreatore koji ga prave, koji ga štampaju. Novac njima nije bitan. Šta će njima novac? Oni ga štampaju, za Boga. Njima treba akcija. Njima treba
pored novca postoji nešto što je lepše i moćnije od novca, a to je moć. Znači, imati moć je bolje nego imati novac. A oni upravo to hoće. Oni hoće da imaju moć nad nama, običnim građanima, običnim stanovnicima ove planete. To je njihov cilj, shvatate. Tako da oni neće odustati od toga što su naumili, ali jednostavno, kažem, u ovom trenutku oni shvataju da im jako loše ide i da moraju nešto da preduzmu. E sada, šta će to biti? To mi u ovom trenutku ne znamo. Ono što ja znam, to jeste da definitivno postoji negde na nekom računu deponovana neka ogromna cifra novca, koja svaka vlada koja prati njihovu agendu može posle određene faze ovog projekta da povuče određena sredstva. I vi, ako malo bolje razmislite, vidite sve investicije koje su se događale prethodnih godina. Vidite sada, u eri ovoj, kad oni kažu smrtonosna bolest, koja je strašna, ovo ono, pa nikad se više nije gradilo u Srbiji. Svatate, otkud pare, da vas pitam, otkud pare, koliko sad ćemo dati 100 evra građanima, sad ćemo 30, sad ćemo 50, penzionerima 100 evra, nezaposlenima, ne znam, 200, minimalce isplaćujemo za ove koji su pretrpali neku štetu usled zatvaranja itd. Znači, i opet će to da isplaćuju. Pa to su enormne cifre novca koje mi nemamo u budžetu. Razmislite o tome koliko se taj novac deli. Razmislite o oružju samo koje je kupljeno u zadnjih godinu, dve dana. Pa to su jezive cifre. Kad vi pogledate koliko na tržištu košta, recimo, ne znam, taj pancir ili ovi helikopteri Mi-35 ili Mi-171 i šta ja znam šta je sve kupljeno. Kupovano je od Evropske unije, tek njihovi proizvodi su mnogo skuplji nego ruski i tako. Hoću da kažem, ogromne pare su u opticaju, a niko ne zna odakle. Jer to, pazite, to nisu krediti. To nisu krediti, to su pare koji su, kako bi oni sigurno to misle, mi smo to zaradili. A oni su to zaradili na našoj grbači. Znači, tako što nas prodaju u roblje, tako što nama nameću obavezu koju ne želimo i tako što nas razboljevaju i prave pritiske medijske i tako dalje, mi moramo da plaćamo taj kredit. Uslovno rečeno kredit. Znači, to nije kredit koji će se vraćati. Te se pare neće vraćati. Ali će se platiti ljudskim životima, ljudi. Plaćat će se time što će mnogi ljudi da stradaju na razne načine. Vidite da se lekarima preti. Preti će se i policajcima, preti će se i vojnicima, preti će se svim državnim činovnicima. Preti će se i nama, svima drugima. Znači, u ovom trenutku je potrebno, jel kažem, oni gube bitku. Ljudi moji, oni gube. Nemojte da mislite da će oni da prođu. Neće proći ako mi ne dignemo ruke. Znači, dogod mi ne dižemo ruke, dogod ih mi napadamo na bilo koji način, oni neće moći da izrealizuju to što su isplanirali. Imajte to u vidu i nastavite kao i do sada. I prestanite više da se bavite ljudima koji ne shvataju šta se događa. Nemojte gubiti vreme, oni nisu vredni pažnje. Jednostavno ih ignorišite i sve njihove priče ignorišite. Idite samo za ljudima koji su isto misleći, znači sa kojima imate, ne čak isto misleći, nego sa kojima imate minimum zajedničkih interesa. I sad više nisu bitne stranke, ljudi. Ovo je pitanje opstanka. Znači, pustite stranke, pustite stranačka prepucavanja, da li ovaj za ovoga ili za onoga, je potpuno nebitno u ovom trenutku. U ovom trenutku je bitno, medijski, a nama su jako mali broj medija dostupni, ono što nam je dostupno treba koristiti na maksimalno mogući način. Znači, rasturati njihovu agendu, širiti ono što ljudi već šire po celom svetu i obaveštavati ljude, obaveštavati o svemu šta se događa i koji su noviteti u toj priči. Znači, budite svesni, budite odlučni i budite hrabri. Ne dajte da vas niko pokoleba. Samo tako ćemo ih pobediti. A verujte, blizu su kraha. Pozdravljam vas. Do sledeće nedelje.